Dobroveče, poštovani pratioci, poštovani prijatelji. Danas, evo, malo kasnije vam se obraćam u nekom, ajde da kažemo, vanrednom terminu. Samo mi javite da li se čujemo i vidimo. S obzirom da nemam povratnu informaciju da li je sve u redu tehnički. Vidim da se uključujete, ali još ne vidim... Aha, dobro. Polako, dobro. Evo, za početak samo da vas sve pozdravim, da vas pitam kako ste ovih dana. Nadam se, evo, da se čujem, ali dobro, pretpostavljam da će sve u redu. E, hvala, hvala Zlato. E ovako, htela sam na početku da kažem samo, ne bih da previše dužim. Vi ste čuli ovih dana da je doktorka Jovana Stojković objavila presudu, koja je presuda u ime naroda, tako da pojedinci su se, ovaj, da kažem, ovako naložili pa su rekli kako objavljuješ presudu sa podacima, ovaj, tuženog i tako dalje. Mislim, presuda u ime naroda, tako da zaista nema nikakvih potreba da se neko sekira, da li je to zakonito, da li je to sme i tako dalje. Presuda se donosi u ime naroda. I evo, ja javno da čestitam dr. Jovani Stojković što je dobila spor protiv Tomislava Stevanovića u prvom stepenu. Dakle, u pitanju je prvostepena presuda. Naravno, ovaj, ukoliko se oni budu žalili, to neće biti kraj, ali u svakom slučaju ipak je ovo velik uspeh, prvostepena presuda je dobijena. Tako da, tuženi je obavezan da plati 150.000 dinara na ime pretrpljene nematerijalne štete. Povodom povrede ugleda i časti i naravno na troškove samog postupka, obavezan je da plati te troškove samog postupka. Ja ću samo pročitati o kom tekstu se radi, čisto da vidite kako sud, odnosno kako sud smatra zbog čega je to bila uvreda i povreda časti, jer stalno se po medijima spominju slični, odnosno plasiraju slični isti, ili isti tekstovi i nekako mediji smatraju da neće biti sankcionisani za takve stvari. Dakle, tekst, predmetni tekst je sledeći. Kaže ovako, dakle, članovi udruženja Građani protiv šarlatana i pedijatrija zasnovana na dokazima iz cijele Srbije podneli su krivičnu prijavu protiv antivakcinalista sa Jovanom Stojković na čelu. Njena nestručna, nehumana i sumanuta istupanja u mas medijima, na tribinama, pogotovo kroz društvene mreže, odgovorna su za pad procenta vakcinacije, pojavu epidemije, sada imamo preko 200 bolelih u Srbiji i izazivanje panike. Uskoro sličan dokazni materijal biće prosleđen Etičkom komitetu Lekarske komore Beograda i sudu časti sa pitanjem da li doktorka Stojković zaslužuje da bude član Lekarske komore s obzirom na njenu nestručnost, mišljenja o svojim kolegama i medicini kao nauci. Kaže za Blic Tomislav Stevanović iz udruženja. Dakle, za ovaj tekst, i naravno tu ima još par stvari koje možda nisam... To je uglavnom to, dakle, taj tekst smo utužili i sud je smatrao i donao presudu u korist dr. Jovane Stojković da je u pitanju povreda ugleda i časti, niti ona nestručna, niti su njene istupanja nehumana i sumanuta, niti ona odgovorna za 200 bolelih u Srbiji i izazivanje panike. Kako da vam kažem, kada vi se borite za nečije prava i za ustavna prava i kada ističete da treba menjati zakon i kada se politički angažujete, to ne može da vas, to ne može da bude osnov da vam neko govori kako ste vi odgovorni za pad obuhvata vakcinacije ili za obolele u Srbiji i tako dalje. Ali oko toga se zapravo sve i vrti. I cela ta, da kažem, hajka koja se vodi protiv nje u Lekarskoj komori je naravno protivpravna i bez pravnog osnova, ali je poslužila kao materijal za neku disciplinsku prijavu i u toj disciplinskoj prijavi nema ničeg drugog nego takvi, bukvalno ovakvi tekstovi. Dakle, ovi tekstovi su poslužili da se pokrene disciplinski postupak protiv dr. Jovane Stojković.
Danas sam htela samo da kažem isto par stvari vezano za sve ovo. Dakle, smatram, ja kao advokat, dr. Jovane Stojković, smatram da se njoj je neophodno da se pruži pravna pomoć, zato što su ovakvi napadi zapravo i odgovorni zbog cijela ova situacije kod nas u državi, da recimo roditelji ne znaju pravu istinu o tome šta se dešava sa tim takozvanim preventivnim medicinskim merama. Dakle, smatram da kada se pruža njoj zaštita pravna, da se pruža pravna zaštita i svim drugim roditeljima, jer ovakva ponašanja, dakle da se vređe dr. Jovana Stojković, moraju sankcionisati. I pravda jeste spora, ali je dostižna, evo videli smo. Također, htela sam da napomenem još par stvari. Na internetu kruže neke fotografije, odnosno fotomontaže, kako dr. Jovana Stojković prima COVID vakcinu i informacije kako ona primila COVID vakcinu. Dakle, niti je primila, niti će primiti. A osobama koje su plasirale te neistine su poslate opomene pred tužbu protiv jedne pokrenuta i krivična prijava, odnosno podneta krivična prijava. Jedna je čak i angažovala advokata da odgovori na moju opomenu i sva se počela da se pravda kako... Dakle, vi ne možete da koristite nečiji lik i da ga skrnavite, da pravite neke fotomontaže i da pišete gore nekakve uvrede, a da to prođe nekažnjeno. Dakle, to ne postoji. Tako da, protiv poslate su opomene i, evo, kao što vam kažem, neke od njih, mislim, jedna od njih je već angažovala advokata za odgovor na tužbu, za odgovor na opomenu pred utuženje i moram da kažem da sam vrlo srećna što, eto, je neki moj kolega i zaradio, je li tako, pisajući tu taj odgovor na opomenu. I samo tako, dakle, nek angažuju oni advokate, nek se štite, nek se čuvaju i nek plaćaju, dakle, za to svoje što rade na društvenim mrežama. Nikakav problem i ja naravno sam za to da svako ko uvredi i ko nanese štetu dr. Jovani Stojković, fino nek plati prvo svog advokata, onda i štetu koju je naneo. Zatim, htela sam isto da napomenem da se nekoliko još postupaka vode protiv lica koja su također dr. Jovanu Stojković i njenog supruga vređali. Recimo, postupak protiv Dragana Maršićanina, isto važno da napomenem, podnešena je tužba. Za neki komentar ili ne komentar, nego tweet. Zatim, isto želim da napomenem, pošto se stalno provlači ta neka priča, Nikola Aleksić, koji je takođe neke uvredljive sadržaje plasirao i, odnosno, u nekim intervjuima je davao neke, da kažem, neistine iznosio i uvredljive neke reči, tako da, koje su narušile čast i ugled doktorima Stojkovićima, tako da isto protiv njega je podnešena tužba i u najavi je postupak protiv lica, dakle u najavi je postupak protiv lica koji je na YouTube kanalu ili YouTube stavio snimak, mislim snimak ide tako kao ko je odgovoran za, ne znam, smrt nekoga, pa i ta osoba uporno stavlja taj snimak na svaku objavu koju dr. Jovana Stojković na svojoj stranici stavi, odnosno kada postavi neki link ili kada postavi neku objavu, obavezno se pojavi jedna osoba koja uporno stavlja taj klip, taj snimak, koji je naravno nebuloza i neistina je, ali u svakom slučaju i tu ćemo imati posla oko toga, zato što je to takođe neistina, a takođe i ugrožava njihov... Pa ovde sad se već radi u krivičnom delu, ovo sad već prevazilazimo okvire građanskog prava, zato što u tom snimku se spominjuju neke stvari koje su zaista za krivično gonjenje. I za kraj sam htela da kažem, vezano za krivične prijave, meni su se javile neke porodice da su imale problema sa Centrom za socijalni rad, konkretno sa Oliverom Petrović, tako da ćemo mi sve dati od sebe da se pomogne u tom smislu
kad kažemo mi, mislim na Pokret Živim za Srbiju, mislim na, na sve nas koji tu radimo, da se, ovaj, naravno, doktorku Jovanu Stojković, da se pomogne toj porodici i imali su, dakle, problema konkretno sa Oliverom Petrović i tu će se pisati krivične prijave. Takođe, krivična prijava će ići za lažno prijavljivanje, jer je ona prijavila doktorku Jovanu Stojković, a ne znamo zašto, i ona je išla na saslušanje, a vi to znate kada nekog lažno prijavite, onda imate pravo da podnesete krivičnu prijavu protiv te osobe. Tako da, ovo sam htela čisto ovako samo da kažem, onako da preletim preko ovaj, svih ovih dešavanja vezano za ta utuženja, iz razloga što vi dok ne pokažete nekom da to tako više ne može da radi, taj neko neće stati. Takođe ima i nekih roditelja koji su se javljali vezano za uvrede koje ovaj, su dobili od ovog što smo ovaj, dobili već presudu protiv njega. Tako da ćemo to isto ovaj, najverovatnije utužiti i to je to. Dakle, kad vas neko uvredi i kada vam neko urušava čast i ugled i kada vam nanese nematerijalnu štetu, to se zove nematerijalna šteta, dakle to su duševni bolovi, jel tako? Za razliku od materijalne štete, kada vam neko nešto, jel, vam vašu imovinu uništi ili kad ovaj, dakle, nanese takvu štetu, to se onda zove materijalna šteta, ovo je nematerijalna šteta. Tako da, u tom smislu, želim da kažem da prosto vi po zakonu o obligacionim odnosima imate prava na tu naknadu. Tako da, moja negde dužnost i moralna pre svega jeste da pružim svoje znanje, dakle svoje znanje, nisam ja ništa, uvek to volim da kažem, ni sjajna, ni bajna, ima 11.000 advokata u Republici Srbiji, svako zna da napiše tužbu, dakle svako zna da napiše tužbu, nije to nikakav kunst, to svi ovaj, advokati znaju da rade, ali mislim da treba izaći u susret i treba pomoći ljudima koji ovaj, rade dobre stvari za čitav narod. Tako da, moje mišljenje je, mislim, ja jako žalim, moram da kažem iskreno, što ja dr. Jovanu Stojković nisam upoznala pre, recimo, no 5 godina, kad je ona bila i odmornija, kada su sve ove stvari bile sveže. I da se krenulo, da kažem, onako, ovaj, u celu tu priču, ili drugačije bi to bilo, znate, mislim da bi se kao prvo i mediji drugačije ponašali, kad bi videli da ne mogu, da vređaju, da pišu neistine, a sa druge strane stigla bi prava istina i prave informacije do roditelja i mislim da bi ovaj, roditelji, kada bi imali saznanja o pravim činjenicama, mogli drugačije i da razmišljaju i da svoju decu u tom kontekstu zaštite. Dakle, kada vi imate informacije, kada vama neko plasira pravu informaciju, onda vi možete da donesete neko ovaj, razumnu neku odluku. A ako vi imate medije koje su preplavljeni time da je doktorka Jovana Stojković odgovorna za, ne znam, smrt dece, za epidemiju, za ovo, za ono, vi stvarate u javnosti jednu sliku da je ona neko ko ne radi dobro i neko ko radi nešto loše. I u tom smislu smatram da su mediji i svi ovi koji su vređali dr. Jovanu Stojković, pa i njenu celu porodicu, odgovorni za to da roditelji prosto nemaju sve informacije relevantne i da nisu upoznati o svojim pravima i na kraju krajeva da nisu mogli adekvatno da odgovore na zadatak roditeljstva, jer vi kada nemate informacije o tome šta je ta preventivna mera i šta je to što se deci daje na porođaju, nakon kad se dete jel, rodi, zatim ovaj, kada dete ima ne znam koliko meseci, nije ni bitno. Dakle, vi ako to ne znate, vi ni ne možete da donesete neku normalnu odluku. A mediji su upravo kreirali takvu situaciju u javnosti, da vi danas ovaj, imate prosto nekih tekstova koji su neprimereni. Ne može neko svojom političkom aktivnošću da smanji obuhvat vakcinacije samo zato što je pričao
o uputstvu sa vakcine i o tome da vakcinacija treba da bude stvar izbora i da je to ustavno pravo svakog čoveka da bira šta će da mu se u telo unese. Tako da, međutim, mi smo imali, iskreno vam kažem, to može i dr. Jovana da potvrdi, mi smo i na suđenju kada smo imali te medijske sporove koje vodimo pred Višim sudom u Beogradu, jer on je nadležan za medijske sporove. Mi smo isto imali sa sudijama, je li tako, jedan, da kažem, jednu komunikaciju gde smo morali da objasnimo koja su njena zalaganja i koja svrha uopšte toga što ona priča. Jer vi kada pročitate taj tekst, ona je odgovorna, vi po prirodi stvari vama to uđe u glavu tako da je to možda istina. Međutim, hvala Bogu, sudije su razumele suštinu i pozabavile su se, čitale su i mi smo im poslali pisma podrške, čitale su naravno i o tome, iz celog sveta su dr. Jovani pružili podršku, zaista vrhunski stručnjaci. Takođe, sudije su malo i videla šta se dešava i sada i po svetu i u Srbiji, shvatile su sudije da se dr. Jovana Stojković zaista zalaže za jedne plemenite ciljeve, a to je da svako ima pravo na slobodan izbor i da je to ustavno pravo koje je nama zagarantovano. Tako da, to je suština i to je poent, ali naravno, dug je bio put. Znate, vi prvo morate da objasnite, da obrazložite, pa onda oni vama govore, druga strana govori, ne, ona je, ne znam, bila protivnik vakcinacije, gde mi kažemo, pa gde ste vi čuli da je ona ikada rekla da je protiv vakcine? To nema, nemate ni jedan intervju, ni jedan, nigde, dakle, ni jedno uživo obraćanje gde ona rekla da je protiv vakcina i protiv vakcinacije, ona je samo za slobodan izbor. E sad, to što je ona, da kažem, vrlo detaljna u tome i što uvek potkrepi sve svoje navode radovima naučnim i što je ubedljiva, to je druga stvar, to je njen talenat, to je nešto što joj je Bog dao, to je nešto što je deo nje. Tako da oni ako se ljute što je ona ipak uspela da ljude probudi, to je njihova stvar. Dakle, to oni mogu da se ljute do sutra. Da nije bilo nje, ne bi ljudi ni ovoliko, ljudi ne bi to, mislim, ne bi došle da informacije do njih, to hoću da kažem. Bez obzira što bi mi voleli da mnogo više ljudi dođu te informacije, da mnogo više ljudi čuju za nju. Ali njima zapravo smeta to što ona kad se pojavi na televiziji, iako je malo puta bila na televiziji, nažalost, sabotiraju je na sve moguće načine, kad god se pojavi, izdominira. I onda je to problem. Dakle, iako ona nikad nije rekla ja sam protiv vakcina, nego ona to toliko dobro obrazloži i kaže da ljudi vide da je ona zapravo u pravu. I onda kažu pa čekaj, šta je sad tu unutra, ako sam proizvođač kaže da vakcina može da izazove to i to, onda to nije bezbedna preventivna mera. Ta preventivna mera je i tekako rizična, ali to opet nije do nje. Dakle, to je kao kada gori vatra, pa vi kažete, eno tamo požar je negde, spašavajte se ljudi. Pa niste vi izazvali paniku, nego ste samo rekli činjenicu da vidite požar. Dakle, ako pročitate uputstvo sa vakcini, kažete ovde piše to i to, vi niste izazvali paniku, niti ste nekog odvratili od toga. Mislim, vakciniši se 100 puta na dan ako hoćeš, uopšte nije sporno. Ali daj da pročitamo uputstvo sa vakcina. I odakle to pravilo da se čitaju uputstva i sa hrane i sa kozmetike i sve, ali kad su u pitanju vakcine, tu se ne čitaju uputstva. Šta je tu sporno? Šta je tu nejasno? Dakle, vi za svaku robu imate pravo na garanciju, samo za vakcine nemate. I onda tako bori se, ona se bori godinama i onda doživi to da se u Blicu pojavi tekst, kaže njena nestručna, nehumana i sumanuta istupanja. Pa za ovakav tekst se dobija na sudu naknada štete za pretrpljen, je li tako, duševni bol, povreda časti, ugleda. I to je to, nema tu šta, mislim, da se dalje priča. I tako svako ko bude to radio i ko je do sada to radio, računajte na to da će
da ćemo ići na sud. Ja sam advokat, to je moj posao. To je moj posao. I hvala Bogu da imam tu mogućnost da sa te strane pružim, da kažem, pravnu tu pomoć. E sad, naravno svako od nas oko Jovane kogod je se trudi svog aspekta. Mi tu imamo ljude iz svih sfera, dakle svako pomaže koliko može i koliko zna i koliko ume. Nisam ja ništa ni sjajna ni bajna, ja samo eto, u ovom teškom vremenu imam tu mogućnost da sa ove pozicije, sa ove distance mogu na taj način da nešto učinim. Da sam programer, verovatno bih neke druge stvari radila za Pokret Gym, za Srbiju, za dr. Jovanu Stojković, ali eto, ja sam kao advokat, pa radim ovo. Tako da svako iz njenog tima se trudi iz svog aspekta da pruži pomoć, zato što je ovo pitanje svih nas. Ovo nije pitanje samo pojedinca, ovo je pitanje pre svega naše dece, ali ne bih da zvučim kao da je to kao izlizana fraza. Do sad svi se pozivaju na tu decu, ali zaista jedino doktorka Jovana Stojković od svih, da kažem, na političkoj sceni se zaista zalaže za prava dece i za njihov opstanak. Ja ne znam ni jednog političkog lidera ili, ne znam, aktera da je išao da se bori za prava dece kada Centar za socijalni rad ugrožava prava dece ili da izlazi na teren, da se bori u svim drugim sferama, dakle. A opet, moram da kažem isto i to da je mnogo pretrpela i sama ona i njena porodica zbog toga. Pa smo imali, eto, pre nekoliko dana, nedelja, kad je to bilo, kad je išla se saslušava u policiju. Mislim, to nijedan političar nije prošao. Da vi zbog političkog delovanja i zbog toga što ste vi rekli nekom, što ste iznali činjenicu šta se dešava danas, u Centru za socijalni rad dobijete poziv u policiju, a pre toga je bila neka krivična prijava tamo u nekom gradu, pa je iz te policijske uprave poslata u Beograd da se ona saslušava, a ta prijava nije ni napisana čestito u smislu da se okvalifikuje kvazi neko krivično delo koje tu postoji, nema nikakvog krivičnog dela. Ali eto, ona je prošla kroz to. Tako da, mi dalje nastavljamo borbu i ja ne dozvoljavam da stvari prolaze tako i da to niko, da se, mislim, ne utužuju. Ja kad kažem ja, mislim, kad god treba da se utuži, ja ću tu biti, dakle, da se pruži pomoć. Kad je u pitanju doktorka Jovana Stojković, ali naravno, treba da znaju i mediji o ovome i da se manu ti gluposti, da se plasiraju neke neistine, a i ovi ljudi iz, ne znam, da li je to neko udruženje ili već šta je to na internetu što su se pojavili, što plasiraju te slike, to su neki valjda da li ujedinjeni lekari ili već kako se zovu, mislim, ali isti su mi totalno. Ti što puštaju te neke fotografije, fotomontaže, gde se prikazuje doktorkin lik kako ona prima vakcinu. Dakle, to nije istina, ona nije primala vakcinu, niti će primiti vakcinu. A ove opomene što su poslate su i na radne mesta tih osoba koje rade. U pitanju su Jelena M, Jelena E, jedna radi u Domu zdravlja u Nišu, jedna radi u bolnici u Loznici. Tako da, to je to. Zaista nema razloga da se na takve stvari ćuti i svako ko bude krenuo ovakvim načinom, ja samo ću da vas podsjetim da je dobijena presuda i da je tužen i obavezan da nadoknadi dr. Jovani Stojković nematerijalnu štetu. Eto, samo toliko. I to je to. I vi isto, naravno, svaki čovjek ima pravo na kako kod vas vređa, mislim, jasno je to, dakle, da po zakonu o obligacionim odnosima imate prava na naknadu štete. I to bi bilo to. Neću više da vas zadržavam. U sledećem live-u sam htela, sledeći put kad vam se budem obraćala, da malo više pričam o tome šta se dešava po školama. Evo, jedna moja komšinica tu koja radi u školi osnovnoj, dobila je prvo kaznu za nenošenje maske, dakle tu ćemo isto imati jedan prekršeni postupak.
jer ona neće da plati kaznu, pa ćemo ići naravno na ovaj argumente, zbog čega, na odbranu, kako, zašto, zbog čega. Nije nosila masku, međutim danas je preti otkazom, sad usmeno, ali ovaj, su je rekli da će to biti napismeno, tako da smo tu isto u ovako pripravnosti, šta god da se bude dešavalo, obaveštavaćemo vas, ali eto, u sledećem nekom uživom obraćanju ću malo više o tome. Tako da želim vam sve najlepše i hvala na pažnji, prijetno, doviđenja.